Na novom trgu kulture koji se nalazi u dvorištu muzičke škole i mesne zajednice, sinoć je svečano otvoreno 10. dečije kulturno leto u Šidu. Sve prisutne mališane i njihove roditelje, braću, sestre, bake i deke prigodnim rečima dobrodošlice pozdravile su Jelena Šuškić, pomoćnica predsednika opštine Šid, i Ivana Pezić, v.d. direktora Kulturno-obrazovnog centra. Ovo je sad već tradicionalna manifestacija za decu koja neguje zajedništvo, dečiju igru i smeh i kvalitetno provedeno vreme bez igrica i društvenih mreža. Upravo o toj temi govori i predstava koju su sinoć izveli učenici osnovne škole Sremski front pod nazivom Leto kad su deca blistala. Autor predstave je nastavnica Snežana Matić i na predstavi smo radile nastavnica Snežana, ja, Irina Jagodić i Bojana Radojević. U predstavi su učestvovala deca koja inače učestvuju u dramskoj sekciji naše škole i koja su tokom školske godine već pripremila nekoliko predstava. To su deca uzrasta od 5. do 8. razreda. Imamo i neke mlađe drugare koji će tek sada da krenu u 5. razred. Videli ste o čemu je reč u predstavi. Čini mi se da su i deca jako lepo shvatila poentu, zato što su se na probama izuzetno lepo družili, ostavili su telefone sa strane i oni su se zabavljali sami. Predstava je bila interaktivna, pa su na samom kraju zajedno sa malim glumcima plesali i gledaoci. Nekima je bilo veoma zabavno, a neki od njih nisu mogli da se odluče šta im je bilo najlepše. Jesi gledao predstavu? Da. Šta ti se najviše dopalo? Ne znam. Jesi igrao uz decu? Da. Pa koja numera je bila najbolja? Sada ova. Ova za na kraju, jel? Da. Bila je lepa. Šta ti se najviše dopalo? Pa kad su ona deca glumila. Jesi ti možda pevala s njima zajedno? U nastavku programa nastupio je mađioničar Strahinja sa magičnom komedijom, a da bi magija bila uspešna i čarolija delovala, deca su morala prvo da zajedno puste balone visoko na nebo. Da veselje bude kompletno, pomogao je i vatromet od šarenih tračica. Pošto je bilo izuzetno toplo, organizatori su se potrudili da se deca osveže limunadom i sladoledom, a tako će biti tokom trajanja cele manifestacije. Večeras u 20 časova na istom mestu, na novom trgu kulture, biće prikazana bioskopska predstava Čarolija meseca koja počinje u 20 časova. Film je najavljen kao najzabavnije putovanje na mesec ikada.